Drehbuch. Idemo na video. Probaj je, bilje. Najviše bučena babe. Ima tu njevina, najviše. Odlično. Nemoj samo ne. Mnogo... A ovo je... Kućnik, si uzak u kućnik? To. Ja sam bre. Ovo je posla, krčovanje posla sa vama riblja. Ovo je kaška. Ubi bre. Riblja sa vama, šta te neće izmisliti? Mogu ljuta pre. Nije ljuta, evo, verujte mi da nije ljuta. Samo ne mojte seme, samo tu sa strane. Tari neko djevići. A gde je on? Uz vatru. Jer mu je ladno. A i zadužen je. Seme je ljuta, a ona sa strane nije ovaj... Ja sam posebno, bre. Ovo ćemo, mile, da pokažemo Suzani. Da, Suzana da te vidi. Kada ti snimalo sa unukom. Evo i dragano.